Evo, današnjeg dana konstatujemo da smo gvožđe smanjili i spremili za otpremu na otpad, većinu, ali imamo posla još i danas. Pošto sam ja došao s posla, sad tek vidim šta je rađeno. Majstori su odradili grede za krov na terasi. Čak je odrađen i krov iznad trpezarije. Tamo je čak stavljena i izolacija. Koliko se vidi odavde. I zidan je zid prema komšiluku između garaže i svinjca. Sutra će biti da se nalivaju betonski stubovi i da se šaluje za kapu, tako zvano. To bi bilo to za danas.